Hoće reklamu ovi, ne znam da si ti gledala to, znači reklama je za lažnu zadnjicu. Kako ti objasnim, od plastike obučeš, staviš iza pozadje na zadnjicu, preko toga pantaloni, to ti izgleda kao fake dupe, kao lažno dupe. I kao, pošto ti generalno nemaš, tebi se otišlo u stomak, kao da reklamiramo tebe kao sa tim novim dupetom, kao. Kao nisi radila operaciju, nego si kao išla, dobila si dupe, kao tog čoveka, tih ljudi, kao da te snimim, kao kako vrckaš. Hoćeš? Što da neću, za koliko pare? Za 200 evra. Ne mogu. Nećeš? Ne mogu. Pa kad je 200 evra fake dupe. Pa šta? Šta su ti 200 evra? Pa dva puta odeš do prodavnice. Pa taman tako. Pa dobro. Taman tako. Nisam znao da hoćeš.